Svetlana Dragijević, majka Dena Dragijevića koji je sa kolegom iz vodovoda osumnjičen za ubistvo Danke, preminula je u svom selu danas u komšijskoj kući kod porodice Todorović. Njoj se slošilo dok je pila kafu sa komšinicom kojoj je bilo žao da Svetlana bude sama u kući gde je niko ne posećivao, osim svega nekoliko suseda. Otako su joj uhapšeni muž i sinovi zbog ubistva Danke. Svetlana je umrla u mojoj kući na mom krevetu. Bilo je strašno. Sada nam je puna kuća i policije i ostalih. Utvrđuju se činjenice koje moraju, jer je i nesrećna žena bila pod istragom. Užasno nam je sve ovo i u šoku smo, pogotovo što imamo i bebu u kući, govorio je komšija Todorović za Kurir. Izjedala se govoreći kako im se to dogodilo, kao da je neko bacio kletvu na njih. Nije mogla da poveruje da njen stari sin zajedno sa kolegom kolima udario dete, a potom uradio to što je uradio, kao da su njen suprug Radoslav i sin Dalibor uhapšeni kao saučesnici Dejanu u prikrivanju zločina, govorila je komšinica za Kurir. Javnost je ostala u neviđenom šoku, a kada se pojavila ova vest, javnost je skomentarisala.